Svi smo zahvalni na hitnoj medicini, koja je odlična u situacijama opasnim po život. Ali šta je sa medicinskim lečenjem bolesti, posebno kada je reč o razumevanju uzroka bolesti? Ova videoserija govori o preciznom naučnom modelu za uzročno razumevanje promjena u ljudskom organizmu, koje su poznate kao bolest. Na ovaj način mogu se izvesti nove mogućnosti delovanja za širok spektar bolesti, za svakodnevne bolesti poput upale grla, kao i za hronične bolesti poput dijabetesa ili čak bolesti opasne po život kao što je rak. Svi zainteresovani su srdačno pozvani na ovaj uvod. Međutim, potrebno je određeno vrijeme i strpljenje da bi se preispitalo ova potpuno nova percepcija bolesti i zdravlja. Do sada nismo imali vjerodostojno objašnjenje zašto određena osoba ima specifični simptom u konkretnom trenutku svog života. Pitali smo se zašto baš ja od svih ljudi? Zašto baš sada? Zašto baš to? Za uzvrat je obično bilo jasno koja terapija simptoma se čini razumnom, gotovo neovisnom od osobe o kojoj je reč u pojedinačnom slučaju. Poznavajući znanje smislenih bioloških posebnih programa i prvog biološkog prirodnog zakona, mi i naše pacijentkinje sa tumorom sada shvatamo zašto ja, zašto sada i zašto ovaj simptom. All bodily functions adapt to external circumstances on a daily basis. For example, we sweat y nuestro corazón empezará a latir más rápido. Si nos ponemos al sol, nos pondremos morenos. Si hacemos ejercicios de musculación, i nostri muscoli crescono se li spingiamo regolarmente al limite. Tuttavia, altri cambiamenti a livello cellulare. Bei Funktions- und Zellveränderungen spricht man dagegen von Krankheit, weil hierin bisher kein Sinn erkannt wurde. Durch die neue Medizin, мы понимаем, что ничто в организме не является неправильным или ложным. Что все изменения являются частью биологической машинерии, משמעותית מיוחדת של הטבע, או בראשי תיבות, טבם.